prisustvuje 137 narodnih poslanika. Podsećam vam da je članom 168 stav 3 poslanika Narodne skupštine predviđeno da se u toku sednice po hitnom postupku mogu na dnevni red sednice staviti predlozi za izbor, imenovanje, razrešenje i prestanak funkcije pod uslovom da sednici prisustvuje većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Radi utvrđivanja broja narodnih poslanika prisutnih u sali, molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u poslaničke jedinice elektronskog sistema za glasanje. Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 126 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i da postoje uslovi za rad Narodne skupštine u smislu člana 168 stav 3 poslanika Narodne skupštine. Obaveštavam vas da su sprečeni da sednici prisustvuju sledeći narodni poslanici: Stefana Miladinović. Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu na osnovu člana 168 stav 3 poslanika Narodne skupštine predložio je da se po hitnom postupku stavi na dnevni red ove sednice tačka predlog za izbor člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije, koji je Narodnoj skupštini podneo Socioekonomski savet Republike Srbije 29. marta 2013. godine. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 120 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržano 3, nije glasalo 29, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj predlog. Nastavljamo rad i prelazimo na jedinstveni pretres o predlogu za izbor člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije. Primili ste predlog za izbor člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije, koji je podneo Socioekonomski savet kao izveštaj odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu. Podsećam vas da prema članu 193, a shodno članu 97 poslanika Narodne skupštine, ukupno vreme rasprave za poslaničke grupe iznosi 5 časova, kao i da se ovo vreme raspoređuje na poslaničke grupe s razmernom broju narodnih poslanika članova poslaničke grupe. Raspored vremena po poslaničkim grupama dobili ste u materijalu. Molim poslaničke grupe da, ukoliko to već nisu učinile, da odmah podnesu prijave za reč sa redosledom narodnih poslanika. Saglasno članu 192 stav 3 poslanika Narodne skupštine, otvaram pretres o predlogu za izbor člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije. Da li izvestioci nadležnih odbora žele reč? Ne. Da li predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa žele reč? Ne. Pošto na listama poslaničkih grupa nema prijavljenih za reč, pre zaključivanja pretresa pitam da li želi reč nekoga ko nije iskoristio pravo iz člana 96 poslanika? Ne. Zaključujem pretres. Pošto je Narodna skupština završila raspravu o svim tačkama dnevnog reda sednice i odlučivanje o prvoj tački dnevnog reda, predlogu odluke o izboru predsednika i članova Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, saglasno članu 87 stav 5 poslanika Narodne skupštine, određujem ponedeljak 8. aprila 2013. godine u 10:20 kao dan za glasanje o ostalim tačkama dnevnog reda druge sednice prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2013. godini. Poštovane dame i gospodo narodni poslanici, pre nego što pređemo na odlučivanje o tačkama dnevnog reda sednice, potrebno je da utvrdimo kvorum. Saglasno članu 88 stav 5 poslanika Narodne skupštine, kvorum za rad Narodne skupštine u danu za glasanje postoji ako je na sednici Narodne skupštine prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika. Molim narodne poslanike da ubace svoje identifikacione kartice u jedinice elektronskog sistema za glasanje.
Konstatujem da je primenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 128 narodnih poslanika, odnosno da je prisutna većina od ukupnog broja narodnih poslanika i da prema tome postoje uslovi za odlučivanje. Prelazimo na odlučivanje. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona o posebnim merama za sprečavanje vršenja krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnim licima, u načelu i u pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o posebnim merama za sprečavanje vršenja krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnim licima u načelu. Za je glasalo 167 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 6 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Pre prelaska na odlučivanje o amandmanima, podsećam vas da je narodni poslanik Olgica Batić pisanim putem povukla amandmane koje je podnela 4. marta 2013. godine na članove 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14 i 15. Da su sastavni deo predloga zakona postali amandmani koji su podneli narodni poslanici zajedno Milica Vojić-Marković, Milica Radović, Dejan Mihajlov, Miroslav Petković, Miloš Aligrudić i Jovan Palić na član 2, Srđan Miković na član 7, Stefana Miladinović na članove 7 i 9 i Olgica Batić na član 13. Takođe, konstatujem da su sastavni deo predloga zakona postali amandmani Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu na član 3 i na naslov iznad člana 5 i član 5, s obzirom na to da ih je predstavnik predlagača prihvatio u toku pretresa u pojedinostima. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na naziv predloga zakona i na član 1 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Za je glasalo 19 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Snežana Stojanović-Plavšić i Jelena Travar-Miljević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 164 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Bojan Kostreć, Đorđe Stojšić, Olena Papuga, Karol Čizik i Dragana Andrić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 165 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Teodora Vlahović, Biljana Hasanović-Korać i Slobodan Homen. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Za je glasalo 28 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 148 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 23 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 153, te konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 3 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 19 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 157, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Bojan Kostreć, Đorđe Stojšić, Olena Papuga, Karol Čizik i Dragana Andrić. Stavljam na glasanje ovaj amandman.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 21 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 156 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Teodora Vlahović, Brina Hasanović-Korać i Slobodan Homen. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje i konstatujem. Za je glasalo 31 narodni poslanik, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 147 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 4 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Radović, Dejan Mihajlov, Milica Vojić-Marković i Donka Banović. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 169 narodnih poslanika i konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Ponovićemo glasanje, s obzirom da nešto nije bilo u redu sa sistemom. Dakle, pokrećem glasanje za amandman na član 5. Izvolite. Pa šta ne? Zaključujem glasanje i konstatujem. Za je glasalo 23 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 155 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 5 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 186 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 5 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Teodora Vlahović, Biljana Hasanović-Korać i Slobodan Homen. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 28 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 152 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Bojan Đurić, Miljenko Dereta, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević zajedno su podneli amandman sa ispravkom kojim se predlaže da se posle člana 5 dodaju novi naslov iznad člana i član 5a. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 25 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 156 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Mihajlov i Miloš Aligrudić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 173 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
Za je glasalo 21 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 160, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Bojan Đurić, Miljenko Dereta, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 17 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 164 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 171 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Snežana Stojanović-Plavšić i Jelena Travar-Miljević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 173 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Radović i Jovan Palalić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Miroslav Petković i Milica Vojić Marković. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 171 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 184 narodnog poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 7. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 7. amandman je podneo narodni poslanik Neđo Jovanović. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 166 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 177 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Vojić Marković, Miloš Aligrudić i Jovan Palalić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
Za glasalo 6 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za glasalo 5 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 176 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Radović, Miroslav Petković i Dejan Mihajlov. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Narodni poslanik Neđo Jovanović podneo je amandman kojim se predlaže da se posle člana 9 dodaju novi naslovi iznad člana i član 9a. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 19 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 162 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 10. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv su bila 2, uzdržan nije bio niko, nije glasalo 182 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 12. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Vojić Marković, Milica Radović, Dejan Mihajlov, Miroslav Petković, Miloš Aligrudić i Jovan Palalić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 184 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 13. amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 179 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 14. amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 18 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 164 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 14. amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 2 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Na član 14. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 185 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Teodora Vlahović, Biljana Hasanović-Korać i Slobodan Homen. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
Za je glasalo 29 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 154, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 15. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na naslov iznad člana 17. i član 17. amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 180 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17. amandman je podneo narodni poslanik Srđan Miković. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 24 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 159, te konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 18. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Bojan Đurić, Miljenko Dereta, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 32 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 151 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupamo glasanju o predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o posebnim merama za sprečavanje vršenja krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnim licima u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 173 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 12 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština većinom glasova usvojila predlog zakona o posebnim merama za sprečavanje vršenja krivičnih dela protiv polne slobode prema maloletnim licima. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona o načelu pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 131 narodni poslanik, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 53 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Pre prelaska na odlučivanje o amandmanima, podsećam vas da su sastavni deo predloga zakona postali amandmani grupe od 59 narodnih poslanika poslaničke grupe Srpska napredna stranka na članove 2, 25, 26, 55, 59 i 77 i amandmani narodnih poslanika Zlate Đerić na član 18, Olgice Batić na član 28 i zajedno Slobodana Veličkovića, Ljubice Miloševića i Slobodana Jeremića na član 24. Takođe, konstatujem da su sastavni deo predloga zakona postali amandman Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu na član 54 i amandman koji su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Mihajlov, Milica Radović i Jovan Palalić na član 82, s obzirom na to da ih je predstavnik predlagača prihvatio u toku pretresa u pojedinostima. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Nenad Konstantinović. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
Za je glasalo 35 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 147, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Žarmila Gerov, Svetislava Bulajić, Bojan Đurić, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 22 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 161 narodni poslanik, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 181 narodni poslanik, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 176 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 4 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 178 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 4 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 89 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 17 amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 80 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 22 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 83 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 23 amandman zajedno podneli narodni poslanici Bojan Kostreš, Đorđe Stojšić, Olena Papuga, Karol Čizik i Dragan Andrić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 169 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25. amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 176 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 30 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje.
Za glasalo 4 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 177 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 32 amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 85 poslanika, narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 32 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 3 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 33 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 84 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 40 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 176 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 42 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 5 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 180 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 43 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 189 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 49 amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 88 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 52 amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 179 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 53 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Spasojević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 54 amandman je podneo narodni poslanik Srđan Spasojević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 55 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Mihajlov, Milica Radović i Jovan Palić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje.
Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 186 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 56. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Mihajlov i Milica Radović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 174 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 57. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Radović i Jovan Palalić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Narodni poslanik Dejan Mihajlov podneo je amandman kojim predlaže da se posle člana 57 doda novi član 57a. Stavim na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 58. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Mihajlov i Milica Radović. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 61. amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 174 narodna poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 62. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 6 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 180 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 63. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 189 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 82. amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 178 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupamo glasanju o predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 135 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 51 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština prihvatila predlog zakona o oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela.
Pošto je Narodna skupština obavila predloga zakona u načelu i pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, korupcije i drugih posebno teških krivičnih dela u načelu. Za je glasalo 133 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 54 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Dejan Mihajlov i Milica Radović. Stavim na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pristupamo glasanju predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, korupcije i drugih posebno teških krivičnih dela u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 134 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 54 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama zakona o organizaciji i nadležnosti državnih organa u suzbijanju organizovanog kriminala, korupcije i drugih posebno teških krivičnih dela. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakonika o krivičnom postupku u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 134 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 54 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Pošto je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu, pre prelaska na odlučivanje o amandmanima, podsećam vas da je sastavni deo predloga zakona postao amandman koji su na član 1 zajedno podneli narodni poslanici Slobodan Veličković, Ljubica Milošević i Slobodan Jeremić. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Radović, Dejan Mihajlov, Miroslav Petković, Miroslav Šaligrudić i Dejan Palalić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan 1, nije glasalo 186 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Svetislava Bulajić, Bojan Đurić, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 17 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 172 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupimo glasanju u predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakonika u krivičnom postupku u celini.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 135 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 53 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakonika o krivičnom postupku. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o radu u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 177 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 11 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Pre prelaska na odlučivanje o amandmanima, podsećam vas da su u sastavni deo predloga zakona postali amandmani narodnih poslanika. Zajedno Milica Vojić-Marković, Donka Banović i Aleksandra Pejčića na član 2 i Biljane Pantić-Pilje na član 2 predloga zakona. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1 amandman je podnela narodna poslanica Olgica Batić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 180 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Elvira Kovač, Laslo Varga, Balin Pastor, Arpad Fremond i Zoltan Pek. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 184 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 1 amandman je podnela narodna poslanica Branka Karavidić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 21 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 166 poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 1 amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Dušan Milisavljević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 19 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 168 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Milica Vojić-Marković, Donka Banović, Bojana Božanić, Milan Lapčević i Aleksandar Pejčić. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 15 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 183 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik profesor dr. Dušan Milisavljević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 185 narodna poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Bojana Božanić i Milan Lapčević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 185 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 2 amandman sa ispravkom podnela narodna poslanica Ranka Savić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 177 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupamo glasanju o predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o radu u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 181 narodni poslanik. Protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 8 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o radu. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom u načelu. Zamenili smo 10 člana. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 142 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 46 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila predlog zakona u načelu. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 1 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Miljenko Dereta, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 81 narodni poslanik, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Snežana Stojanović-Plavšić i Vesna Kovač. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 16 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 181 narodni poslanik, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Mirjana Dragaš, Stefana Miladinović, Vesna Jovicki i Đorđe Milićević, zajedno narodni poslanici Biljana Hasanović-Korać i Teodora Vlahović i zajedno narodni poslanici Bojan Kostrić, Đorđe Stojšić, Olena Papuga, Karol Čizik i Dragan Andrić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 35 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 153 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 3 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Gorica Gajić, Dušica Morčev, Milica Vojić-Marković, Donka Banović i Bojana Božanić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 176 narodna poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.
Na član 6 amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Snežana Stojanović Plavšić i Vesna Kovač, zajedno narodni poslanici Biljana Hasanović Korać i Teodora Vlahović, zajedno narodni poslanici Gorica Gajić, Dušica Morčev, Milica Vojić Marković, Donka Banović i Bojana Božanić i zajedno narodni poslanici Bojan Kostreš, Đorđe Stojšić, Jelena Papuga, Karol Čizik i Dragan Andrić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 59 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 129 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Mirjana Dragaš, Stefana Miladinović, Vesna Jovicki i Đorđe Milićević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 27 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 160 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 7 amandman su zajedno podnele narodna poslanica Gorica Gajić, Dušica Morčev, Milica Vojić Marković, Donka Banović i Bojana Božanić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 12 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Biljana Hasanović-Koreć i Teodora Vlahović, zajedno narodni poslanici Gorica Gajić, Dušica Morčev, Milica Vojić-Marković, Donka Banović i Bojana Božanić, zajedno narodni poslanici Mirjana Dragaš, Stefana Miladinović, Vesna Jovicki i Đorđe Milićević, zajedno Bojan Kostreš, Đorđe Stojšić, Olena Papuga, Karol Čizik i Dragan Andrić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 67 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 119 narodnih poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandman je podnela narodna poslanica Zlata Đerić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 175 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Gorica Gajić, Dušica Morčev, Milica Vojić Marković, Donka Banović i Bojana Božanić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 185 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 10 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Miljenko Dereta, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 17 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 168 narodna poslanika, pa konstatujem Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje o amandmanima, pristupamo glasanju o predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom u celini. Zaključujem glasanje.
Za je glasalo 158 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 27 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba sa invaliditetom. Pošto je Narodna skupština obavila pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, a pre nego što pređemo na glasanje, podsećam vas da je članom 105 stav 3 tačka 5 Ustava Republike Srbije utvrđeno da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika odlučuje o zakonima kojima se uređuju zaključivanje i potvrđivanje međunarodnih ugovora. Stavljam na glasanje predlog zakona o zaključivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora u načelu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 129 narodnih poslanika, protiv je bilo 9 narodnih poslanika, uzdržan niko, nije glasalo 47 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika prihvatila predlog zakona u načelu. Pre prelaska na odlučivanje o amandmanima, podsećam vas da su sastavni deo predloga zakona postali amandmani narodnih poslanika Dubravko Filipovski na članove 2, 8 i 20, Donke Banović i Miloš Aligrudić na članove 2, 4 i 10, Sande Rašković Ivić, Miloš Aligrudić, Donke Banović i Slobodana Samardžić na član 7, Donke Banović na član 9 i Zlate Đerić na član 14. Prelazimo na odlučivanje o amandmanima. Na član 4 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Miroljub Stojičić i Đorđe Milićević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 61 narodni poslanik, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 123 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 5 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Donka Banović i Miloš Aligrudić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 172 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman je podnela narodna poslanica Donka Banović. Stavljam na glasanje amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 82 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 6 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Miloš Aligrudić i Slobodan Samardžić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 184 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 8 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Miloš Aligrudić, Donka Banović i Slobodan Samardžić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 187 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 9 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Miloš Aligrudić i Slobodan Samardžić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje.
Za je glasalo 10 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 185 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 10 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Bojan Đurić, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 189 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 11 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Donka Banović i Miloš Aligrudić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasao 185 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 14 amandman sa ispravkom zajedno su podneli narodni poslanici Miroljub Stojičić i Đorđe Milićević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 19 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 167 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Narodni poslanici Donka Banović i Miloš Aligrudić zajedno su podneli amandman koji se predlaže dodavanje novog naslova i novog člana 19a. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasao 186 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na osnovu člana 157 stav 6 poslanika Narodne skupštine, Odbor za spoljne poslove podneo amandman na član 20. Predstavnik predlagača prihvatio ovaj amandman u toku pretresa predloga zakona u pojedinostima. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 123 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 66 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština prihvatila ovaj amandman. Na član 21 amandman su zajedno podneli narodni poslanici Miloš Aligrudić, Donka Banović i Slobodan Samarčić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 186 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Narodni poslanici Slobodan Samardžić i Miloš Aligrudić zajedno su podneli amandman kojim su predložili dodavanje novog naslova i novog člana 23a. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasao 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasao 186 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 24 amandman je podneo narodni poslanik magistar Vladimir Ilić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 177 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman.
Na član 25. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Sanda Rašković Ivić, Miloš Aligrudić, Donka Banović i Slobodan Samardžić. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 11 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 187 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 25. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Judita Popović, Radmila Gerov, Bojan Đurić, Zoran Ostojić i Kenan Hajdarević. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 7 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 181 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Na član 28. amandman je podnela narodna poslanica Dubravka Filipovski. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv niko, uzdržao niko, nije glasao 189 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj amandman. Pre nego što pređemo na odlučivanje o predlogu zakona u celini, ponovit ćemo glasanje na amandman na osnovu člana 20, molim vas. Na osnovu člana 157, stav 6 poslanika Narodne skupštine, Odbor za spoljne poslove podnoje amandman na član 20. Predstavnik predlagača prihvati ovaj amandman u toku pretresa predloga zakona u pojedinostima. Stavljam na glasanje ovaj amandman. Za je glasalo 127 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 62 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika prihvatila ovaj amandman. Pošto smo završili odlučivanje amandmanima, pristupamo glasanju o predlogu zakona u celini. Stavljam na glasanje predlog zakona o zaključivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 128 narodnih poslanika, protiv je bilo 10 narodnih poslanika, uzdržan je niko, nije glasalo 51 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona o zaključivanju i izvršavanju međunarodnih ugovora. Pošto sada prelazimo na odlučivanje o predlozima zakona o potvrđivanju međunarodnih ugovora, odnosno sporazuma, tačka 9, 10, 11 i 12 dnevnog reda, podsećam vas da na osnovu člana 105 stav 3 tačka 6 Ustava Republike Srbije, Narodna skupština odlučuje o zakonima kojima se uređuju zaključivanje i potvrđivanje međunarodnih ugovora većinom glasova svih narodnih poslanika. S obzirom na navedene predloge zakona nisu podneti amandmani, saglasno članu 160 stav 3 poslanika, Narodna skupština će o svim predlozima zakona glasati samo u celini. Imajući to u vidu, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Slovenije o bavljenju plaćenim poslovima članova porodica osoblja diplomatsko-konzularnih predstavništva u celini.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 132 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 56 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona. Stavljam na glasanje predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Republike Srbije i države Izrael o zapošljavanju članova porodice, diplomatskog ili konzularnog osoblja u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 165 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 23 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona. Stavljam na glasanje predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Bugarske o uzajamnoj zaštiti raznih tajnih podataka u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 147 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 41 narodnih poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona. Stavljam na glasanje predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Slovenije o policijskoj saradnji u celini. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 165 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 22 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog zakona. Pošto je Narodna skupština obavila jedinstveni pretres, a pre nego što pređemo na odlučivanje, podsećam vas da je Odbor za pravosuđe i državnu upravu i lokalnu samoupravu na sednici 14. marta 2013. godine prilikom razmatranja predloga kandidata za izbor članova Odbora Agencije za borbu protiv korupcije konstatovao da su Odbor za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine, Vrhovni kasacioni sud, Državna revizorska institucija, zajedno i Zaštitnik građana i Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti i Advokatska komora Srbije podneli kao ovlašćeni predlagači predloge za izbor članova Odbora Agencije za borbu protiv korupcije u skladu sa članom 9 stav 2 Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Da Udruženje novinara Srbije, Nezavisno udruženje novinara Srbije i Sindikat novinara Srbije nisu podneli predlog za izbor člana Odbora Agencije za borbu protiv korupcije u skladu sa članom 9 stav 2 tačka 9 Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Navedenom odredbom zakona utvrđeno je da Udruženje novinara u Republici Srbiji predlažu člana Odbora Agencije putem zajedničkog dogovora, zbog čega ne postoje zakonski osnov da Narodna skupština na osnovu navedenih pojedinačnih predloga izabere člana Odbora Agencije koga predlažu Udruženje novinara u Republici Srbiji u smislu člana 9 stav 2 tačka 9 zakona. U skladu sa navedenim, Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu odlučio je da predloži Narodnoj skupštini da razmotri sledeće predloge za izbor članova Odbora Agencije za borbu protiv korupcije. Predlog Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine da se za člana Odbora Agencije izabere dr. Zoran Stojiljković, profesor Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Predlog Vrhovnog kasacionog suda da se za člana Odbora Agencije izabere Nikola Stanojević, sudija Vrhovnog suda Srbije u penziji. Predlog Državne revizorske institucije da se za člana Odbora Agencije izabere profesor dr. Evica Petrović, prorektora Univerziteta u Nišu. Predlog Zaštitnika građana i Poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti da se za člana Odbora Agencije izabere dr. Branko Lubarda, profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Predlog Advokatske komore Srbije da se za člana Odbora Agencije izabere Zoran Vujičić, advokat. Napominjem da je sadašnjim članovima Odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabranim na predlog napred navedenih ovlašćenih predlagača 18. marta 2009. godine, mandat prestao 18. marta 2013. godine. Pre nego što pređemo na glasanje, podsećam vas da se o svakom kandidatu glasa posebno, kao i da prema članu 105 stav 2.15 Ustava Republike Srbije Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika odlučuje o izboru članova Odbora Agencije. Prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja Narodne skupštine da se za člana Odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabere dr. Zoran Stojiljković, profesor Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Beogradu.
Zaključujem glasanje. Za je glasalo 129 narodnih poslanika, protiv je bio 1, uzdržano 2, nije glasalo 57 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala doktora Zorana Stojiljkovića, profesora Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Beogradu, za člana odbora agencije. Stavljam na glasanje predlog Vrhovnog kasacionog suda da se za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabere Nikola Stanojević, sudija Vrhovnog suda Srbije u penziji. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 132 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan je bio jedan narodni poslanik, nije glasalo 56 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala Nikolu Stanojevića, sudiju Vrhovnog suda Srbije u penziji, za člana odbora agencije. Stavljam na glasanje predlog Državne revizorske institucije da se za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabere profesor dr. Evica Petrović, prorektor Univerziteta u Nišu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 129 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 56 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala profesora dr. Evicu Petrović, prorektorku Univerziteta u Nišu, za člana odbora agencije. Stavljam na glasanje predlog zaštitnika građana i poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti da se za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabere dr. Branko Lubarda, profesor Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 137 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 50 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala doktora Branka Lubardu, profesora Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu, za člana odbora agencije. Stavljam na glasanje predlog Advokatske komore Srbije da se za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabere Zoran Vujičić, advokat. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 135 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 54 narodna poslanika i konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala Zorana Vujičića, advokata, za člana odbora agencije. Dozvolite da u vaše i svoje ime čestitam izbor članovima odbora agencije za borbu protiv korupcije i da im poželim uspešan rad. Prelazimo na odlučivanje o 14. tački dnevnog reda. Pošto je Narodna skupština obavila jedinstven pretres, a pre prelaska na odlučivanje, podsećam vas da na osnovu člana 33 stav 1 Zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, Narodna skupština bira zamenika poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti većinom glasova svih narodnih poslanika. Stavljam glasanje predlog odluke o izboru zamenika poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 144 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 44 narodna poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog odluke o izboru zamenika poverenika za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti.
Pošto je Narodna skupština obavila jedinstveni pretres o predlogu odluke, prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora radi utvrđivanja činjenica o načinu trošenja sredstava budžeta Republike Srbije na teritoriji autonomne pokrajine Kosova i Metohija u periodu od 2000. do 2012. godine. Može ovde na tebu obično. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 171 narodni poslanik, protiv je bilo 8 narodnih poslanika, uzdržan niko, nije glasalo 10 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština usvojila predlog odluke. Pošto je Narodna skupština obavila jedinstveni pretres o predlogu odluke, pre prelaska na odlučivanje, podsećam vas da prema članu 105 stav 2 tačka 12 Ustava Republike Srbije, Narodna skupština odlučuje o prestanku funkcije javnim tužiocima većinom glasova svih narodnih poslanika. Prelazimo na odlučivanje. Stavljam na glasanje predlog odluke o prestanku funkcije javnom tužiocu u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 133 narodna poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 54 narodna poslanika, pa konstatujem da Narodna skupština je većinom glasova svih narodnih poslanika usvojila predlog odluke o prestanku funkcije javnom tužiocu u Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Pošto je Narodna skupština obavila pretres, pre prelaska na odlučivanje, podsećam vas da na osnovu člana 105 stav 2 tačka 15 Ustava Republike Srbije, Narodna skupština vrši izborne nadležnosti većinom glasova svih narodnih poslanika. Stavljam na glasanje predlog Socioekonomskog saveta da se za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije izabere dr. Božo Drašković. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 129 narodnih poslanika, protiv nije bio niko, uzdržan niko, nije glasalo 58 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština većinom glasova svih narodnih poslanika izabrala dr. Boža Draškovića za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije. Dozvolite da u vaše i svoje ime čestitam dr. Božu Draškoviću za izbor za člana odbora Agencije za borbu protiv korupcije i da mu poželim uspešan rad. Prelazimo na odlučivanje Narodne skupštine o povredama poslovnika na koje su ukazali narodni poslanici. Povodom ukazivanja narodnih poslanika na povrede poslovnika Narodne skupštine, podsećam vas da odredbama člana 103 stav 6 i stav 10 poslovnika prema kojima, ako i posle objašnjenja predsednika Narodne skupštine, odnosno predsedavajućeg, narodni poslanik smatra da je povreda učinjena, može zahtevati bez prava na obrazloženje da se Narodna skupština bez pretresa o tome izjasni u danu za glasanje. Saglasno navedenim odredbama poslovnika, prelazimo na odlučivanje. Narodni poslanik Srđan Milivojević na sednici 3. aprila 2013. godine u 20:13 ukazuje na povredu člana 103 poslovnika Narodne skupštine. Molim da Narodna skupština odluči da li je povređen navedeni član poslovnika. Zaključujem glasanje. Za je glasao 11 narodnih poslanika, protiv je bio 1, uzdržan niko, nije glasao 145 narodnih poslanika, pa konstatujem da je Narodna skupština odlučila da nije povređen navedeni član poslanika. Pošto je Narodna skupština obavila razmatranje svih tačaka dnevnog reda sednice i odlučivanje o njima, saglasno članu 102 poslanika, zaključujem drugu sednicu prvog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2013. godini.
Urban Pulse vam sa ponosom predstavlja svoj novi album. Rock and roll ploča kakvu ste od uvek želeli da čujete. Urban Pulse, ti i ja. PGP RTS. U jednom ekskluzivnom spa centru tajno smo zamenili proizvode za kosu iz spa centra sa novom Pantene Moisture Renewal kolekcijom. I šta su klijentkinje imale da kažu? Moja kosa je hidrirana i izgleda zdravo. Da li znate da smo koristili novu Pantene Moisture Renewal kolekciju? Pantene, wow! Moja kosa je negovana i hidrirana sa novim Pantene Moisture Renewal. PGP RTS vam predstavlja Kompakt disk Bore Dugića. Zauvek i posle. Sviraj meni stari Rome, najbolje što... Vukašin Savić, crni bas. Prvi kompakt disk majstora Dubina za one kojima je pesma melem. Neponovljiv glas. Sav moj novac meni ne treba. Samo daj mi. Vukašin Savić, crni bas, PGP RTS. Pa ne traje dan.